Pozdrav Fantasy Masteri, mala jubilarna epizoda, 60. po redu. Pre svega da najavimo našeg glavnog sponzora, Admiral Bet, bez čije pomoći ne bi bili tu gde jesmo. Svaki nedelje nam daju vetar u leđa i svakako neko ko je zaslužan, što smo mi naravno, pored vas, uspjeli ovo sve da realizujemo i evo već drugu sezonu izdržavamo i snimamo podcaste svake nedelje. Najava 35. kola Premier Lige, glavno pitanje je da li je ovo kolo gde će se potencijalno odlučiti titula, odnosno prvak Engleske, a ko bolje sa mnom to da prođe analizira od Čulića Marka, suprotne strane, već ti vidim koliko si oduševljen najavom. Dobrodošao Nikola, što ima, kako si? Dobrodošao, da. Bolje te našao Nikola. Bolje se našli, nemoj tako, pomislit će ljudi da me držiš ovde sad. To je ono kad imam ujutru. Još se nisam razbudio dovoljno. Pa vidi, koliko smo planirali, te ćemo jedan dan, te drugi dan, te ajmo ujutru, te ajmo uveče, te ajmo jedno, te ajmo drugo na kraju. Ali dobro, jedan jako lep povod je u pitanju, ćeš ti da kažeš? Neću, to je privatna stvar. Neću da delim. Ali da, neke neodložne privatne obaveze, pa moram ujutru da snimam. Hoćemo da se bacimo na pitanja? Može. Imamo onaj opšti deo uvek, segment. Konačno ljudi su se opet aktivirali da postavljaju pitanja. Prvo pitanje je bilo meč sezone do sada. Pa naveli smo nekoliko, uglavnom su aktivirali, bili Newcastle ili Luton. To je Luton-Bormut, ili tako? Luton-Bormut, Newcastle-West Ham, Newcastle-Luton. Imali su Chelsea-Manchester City 4-4, isto odlična utakmica. To je meni, dobro, tu imamo i sad kao veće malo imena, ali to je meni nekako utakmica, ajde. Ima sigurno još nekoliko utakmica da mi ovako sad potrebno malo da razmislim prosto koje su u pitanju, ali na prvu loptu kad se setim Newcastle-West Ham, Newcastle-Luton, Luton-Bormut, upravo Chelsea-Manchester City, je to 4 od možda 7-8 najboljih utakmica ove sezone. U smislu, ono, i golova, i zanimljivih detalja, preokreta, da je uzbudljivo bilo. Apsolutno. Van Card sad ili u 36. kolu? Pa, znaš kako, ako je neko spreman da namešta tim za ovo kolo, za 37. duplo, mislim da je vreme da sad uradi Wild Card, jer opet imamo dva tima sa duplim kolom u ovom 35. kolu, sa tim što ćemo posle proći koje su to utakmice u pitanju, ali ako već neko planira da radi Wild Card, ja bih preporučio da uradi sada. To ćemo i mi uraditi, je li tako? Tako je. Kad će neko gostovanje, bit će, nego smo ušli nekako ubrzan deo sezone gde se sve onako u sedmoj brzini dešava i onda zbog toga lakše nam je da se organizujemo nas dvojica nego da ubacujemo gostovanje koje bi verovatno i odmutalo od teme samog fantazija. Pa kao, ajde da taj deo ispoštujemo, ali u narednom periodu očekujte sigurno. Pitanje je kako smo to, to je trebalo prvo zapravo da postavim. Malo pospano, ali dobro smo. Ne vidite se po podršnjacima. Da. Pitanje za mene, kako mi se dopada dokumentarac o City-u sa Netflixa? Ruku na srcu, iskreno još ga nisam pogledao, ali namerno. Zato što, ne, namerno, zato što hoću da ispratim kraj sezone. Nekako mi je čudno da, znaš, gledam šta se desilo u prošloj i na osnovu toga da ispratim kraj. Ne, kad se završi lepo sezona, onda sam lepo spremio kokice, binđuje se jedno veče i odgleda se do kraja. Nekako ne bi da mešam ovu sezonu sa prošlom. Van Car 35. od 36. kolo, to je već bilo pitanje. Da li je ovo najbolji game week po pitanju fantazije ove sezone? Ja mislim da je ovo pitanje za 34. kolo. Da, pretpostavljam, ali... Pa ruku na srce, evo ja moram da kažem iz mog nekog ugla i mog ličnog tima da je jedno od onih kola gde već... gde smo najavljivali potencijalni igrače, diferencijale koje mogu da donesu poene, da je to ono duplo kolo koje je zaista opravdalo neke očekivanja većinski. Imali smo i Liverpool i Wolves koji možda nisu opravdali očekivanja u tom nekom smislu broja poena Salaha i družine, ali Crystal Palace, Arsenal, dakle svako ko je na free hit uzimao Ezea, Matetu, White ili nekog igrača Arsenala iz odbrane ili sa sredine terena zaista uzeo dosta poena. Pa čak i Everton koji smo spominjali u vidu Pickforda i Brentforda, prvo su oni uz McNeila bili najbolji iz Evertona, tako da u tom nekom, ako gledamo iz tog nekog ugla onog očekivanja u nekom pragmatičnom smislu, da preporučujem ono što je bilo najracionalnije, da, ovo je jedno kolo koje je zaista opravdalo očekivanja i zaista ono duplo kolo za koje ne možemo da kažemo da je bilo prevara i da je jedna ozbiljna klopka da su fudbaleri s jednom utakmicom uglavnom donosili više poena. Jer smo došli do toga da neće biti Haalanda sada večeras protiv Brightona, da
Newcastle-ovi igrači koji su imali jednu utakmicu nisu donosili poene, faktički je tebi Brentford s jednom sjajnom utakmicom izdao neki futbolere koji su bili dvocifreni, ali malo ko je imao Asignona ili Visu u svom timu, tako da jeste jedan od boljih kola ako se gleda neko koji ako se gleda ugo nekoga koji je aktivirao free hit i koji je birao neke najoptimalnije, najrealnije opcije za ovo kolo, naravno ako izuzmemo Liverpoolove igrače i igrače Wolvesa, ali svakako verujem da je dosta ljudi imalo barem nekoga koji je imao preko 10-15 poena u svom timu. Sigurno. Poslednje pitanje koje ćemo izdvojiti samim tim i krenuti polako i najavu ovog narednog kola, to je naš komentar na precenjena dupla kola koje očekuju Tottenham i Chelsea. Sad pretpostavljam da je ovo pitanje zato što ovaj pratilac ne očekuje nešto specijalno, verovatno. Ako sam ga dobro razumeo. Precenjena dupla kola, pa kao Chelsea igra protiv Aston Villa i Tottenhema, a Tottenham igra protiv Arsenala i Chelsea, sad pretpostavljam kao duplo kolo, ali vidi protiv koga igra. Jest, sad je, sad, dakle, Chelsea i Tottenham imaju duplo kolo. Ono što je sad jedno onako tema za razmišljanje kada su u pitanju Tottenham i Chelsea, to je pre svega Tottenham, Tottenham ima duplo 37. kolo, kao i Chelsea. Dakle, Tottenham i Chelsea će odigrati 5 utakmica u okviru 3 kola, dok će ostali timovi odigrati 3 utakmice u okviru 3 kola. To je jedna strana razmišljanja koja onako favorizuje neku pragmatičnost da moraš da imaš Palmera koji je već onako tu manje više obavezan i da bi morao da imaš Sona ili nekoga iz Tottenhema, jer šta god mi mislili o tim kompleksnim utakmicama, neko da donese poene zaista može da naškodi tvom timu ako ga nemaš ili da ti možda dodatno poboljša plasman. Ali evo kad pogledamo, ćemo prvo Chelsea. Chelsea gostuje Aston Villa i Tottenhamu. To je super. Kad Chelsea protiv Arsenala izašao je bez Palmera, utakmica koja je zaista Chelsea bila. Chelsea bez Palmera nije izašao na teren. Nije izašao, zaista su izgledali kao tim koji je pa u najmanju ruku kvalitet borbe za opstanak u Premier Ligi. Arsenal je u svakom mogućem aspektu bio bolji od njih i zaista su ih rutinirali, da ne kažem deklasirali. To je ono što smo spominjali u nekim prethodnim epizodama, koliko Palmer zapravo u nekim trenucima drži Chelsea iznad nekih realnih očekivanja ili češće donosi neke pobede i poene na koje Chelsea možda ne bi mogao da računa. Ali sa neke druge strane, koliko bi Palmer mogao da promeni na ovoj utakmici? Sad, teško, da bi Chelsea pobedio Arsenal, ali zaista Chelsea delovao kao tim bez glave i repa i bez ikakvog plana na ovoj utakmici. Stvarno nije nijednom trenutku delovalo da su zaista... Vidi, njihov zadnji, znači njihova dva zadnja vezna, Caicedo i Enzo, to je koliko koštalo njih? Oko 200 i nešto miliona, jel? To je kriminal šta oni rade na sredini terena za taj novac za koji su dovedeni. To je kriminal, majke mi. Znači, ok, Palmer igrao, ne igrao. Ok, nešto bi uradio verovatno u napadu. Ali način na koji oni postavljaju igru, vode sredinu terena, to je strašno. Ja ne mogu da verujem da su oni došli u situaciju gde su im to dva najbolja zadnja vezna u ekipi ili da makar Pochettino misli da su oni najkvalitetniji koji mogu nešto da urade. Pa daj nekom iz akademije šansu, evo kao što si imao Minua sad iz Uniteda koji se probio u sličnoj situaciji, gde ti je Casemiro bio povređen, gde pola ekipe nije bilo spremno da igra, dao si nekome šansu, ispostavilo se kao odlična odluka gde imaš prvotimca za narednih ono 15 godina ako ostane u Unitedu. Probajte tako nešto. Ja razumijem da oni moraju da opravdaju tu cenu i kao ajde da moraš da im da šansu, ali brate, cijela sezona prođe, ono je katastrofalno. Oni nemaju kičmu ekipe. Oni, znači, to je meni apsolutno neverovatno kako oni dozvoljavaju sebi iz nedelje u nedelju da imaju užasne rezultate, da navijači Chelsea iz nedelje u nedelju se ono stresiraju i nerviraju zbog toga. Ja ne znam, evo, Kriki, ti mi prokomentariš, ono, ti pratiš uopšte više Chelsea ove sezone, iskreno mi reci. Nisam ispratio utakmicu protiv Arsenala, bolje što nisam. Bolje što nisi, znači... Da se samo nadovežem za Enca, ona aplikacija ratings.com od kako prati Encove utakmice, tipa na nekih 116 prethodnih utakmica, ovo je bila najlošija ocenjena utakmica Enca u njegovoj karijeri. Dakle, nešto... Mislim, manje od 5,5, tako da to dovoljno govori u prilog kakvu utakmicu su odigrali oni kao Estedo i kao i celokupna ekipa Chelsea-a. Moramo da spomenemo i Jacksona. Prvo, da. Dakle... Zaboravi ih čovjeka. šta je fora kod Jacksona? Da je on dobio žuti karton, dobio bi dve utakmice suspenzije, ne bismo ga videli u ovom duplom kolu. Šta se dešava? U nekom 7-8 minutu, tako na početku utakmice, Jackson pravi start na Tomijasuom, koji bi možda u nekim ligama bio direktan crveni karton. Iskreno ni meni nije jasno kako VAR tu nije reagovao, jer je se otvoreno Johnom njemu zgazio na
malo iza članka, bukvalno na potkolenicu, mogao da mu slomi nogu. Tu je srećom prošen i dobio žuti karton. Biće dostupan novim utakmicama. Sljedeće stvari, njegove reakcije. Njegov 1-1, njegova odluka u trenutku 1-1 sa Rajom, gde ima dalji ugao skoro otvoren, gde on pokušava da gađa bliži ugao gola i promašuje, i još neke reakcije, tako da je... Pa možemo se vratimo i na utakmicu Chelsea sa u kupu. Da, kad City. Imao... Znači, jedini razlog zašto City nije gubio sa 2-3 gola razlike u ovom prvom poluvremenu ili početkom drugog, je što Jackson, ono, otprilike ne zna čovjek da iskoristi šansu 1-1. Mislim, ono je skandalozno i on šta radi. Mislim, onda je i on je bio malo ozbiljniji u tim trenucima i da je šutirao kako treba, to bi na poluvremenu vratno bilo 2-0, na početku drugog 3-0. Sad ja pokušavam se setim kada je on imao te šanse, ali to je gotova utakmica, spakovano, kraj, idu u finale i pričamo o Chelsea-u koji se potencijalno bori za jednu titulu, ajde, kao okej. Okay. Ono je kad, stvarno, ne znam, počinjavam se, nerviram za njih. Ali da se mi sad vratimo, dakle, Chelsea-u, Chelsea ima dve utakmice u ovom kolu, goste Aston Villa i dočekuje Tottenham. Dakle... Nekim je se sreću, iskreno. Duplo kolo je tako da je realno većina ljudi će imati Palmera. Što god mi mislili o Chelsea-u, on ima jednu najboljih sezona u Premier Ligi, generalno već smo spominjali i u prethodnim epizodama kakva je to sezona u pitanju kada su poeni i sve što je uradio od kako se pojavio u startnoj postavi, ne možeš da ga nemaš. Što god mislili o Chelsea-u i realno će on biti glavni adut da se donesu neki poeni i vrlo moguće najpopularnija kapitenska opcija. Ko je sledeći u Chelsea-u? Da li ne. Izabrati nekog gusta ako bude spreman, mada on ima problema sa povredom? Da li je Petrović opcija za golmansku, za golmana jer ima dve utakmice ili je dovoljan Palmer i da se sad tu uopšte ne troše transferi i treći igrač, moramo ponovo da ga ubacimo, to je Jackson, jer je neko ko će igrati napadača ko će vratno imati minute, ali kako pravdati ovakve stvari ili kako dati poverenje nekome na dve utakmice da ideš na gostovanje, jer je jasno Vili koji je kod kuće jako nezgodan protivnik i da očekuješ Tottenham na svom terenu koji je opet još jedan gradski derbi, setimo se kako je prošla prethodna utakmica kad su bili silni crveni kartoni, Tottenham isto mora da se poprilično pomuči da bi došli do Evrope, jer su sada sve manje šanse da Englezi imaju 5 timova u Ligi šampiona. Tako da, jako nezgodna prognoza, to je ono, momak neki postavio lepo pitanje, da li je klopka, to je prevara ovo duplo kolo, ne mogu da garantujem da jeste, ali ja, na primjer, ne mislim da je greška izaći sa jednom opcijom iz Chelsea ili možda dve, jedne naravno znamo koje, i to je to. Lepo se slažem sa to. Stvarno se slažem sa tobom, ovo za Chelsea generalno, Aston Villa i Tottenham, ne znam kako će proći, ali ne dobro, vrlo verovatno. Palmer ima ti u ekipi i ta cena koju ima stvarno dozvoljava i da ne uradi nešto i da bude eventualno neka jedna asistencija. Možda bih razmišljao da li se uopšte stavlja kapitenska traka na njega zbog ove dve utakmice, jer to je to pitanje. Koliko on stvarno u ovim situacijama može da donese Chelsea-u makar na ove dve utakmice, iz ugla fantazije može. Ali Chelsea ako nastavi da igra kao što je igrao protiv Arsenala naredne ove dve utakmice, Aston Villa i Tottenham, to će biti dodatni potop. Znači, to je sad onako mačka u džaku gde ti ne znaš na koju stranu da nagneš, da li je moguće da jedan takav igrač toliko promeni, a defanzivno sigurno ne može toliko. Malo gusto ne, nikako. Cijela odbrana Chelsea, nikako. Sredina terena, ne znam više ko tu mu. Niko, stvarno niko. Znači imamo Palmera, Palmer FC. Da. Da demantujemo Pochettina i do kraja sezone da se ostane na tome i to je to. I evo ima pitanje da li Chelsea ulazi u Evropu. Sad ima ovakve dve utakmice gde ovako ne izvuče šest bodova. Teško da se može nadati nečemu ozbiljnijem. Jako, jako teško. I pitanje je koliko bi njima značila Liga konferencija, koliko bi oni to ozbiljno shvatili ako uspiju da izvuku. Pa, mislim, igrali bi, ali sa kojom ekipom, to je pitanje. I mislim, i taj Petrović vidi, da se ne lažemo, to je, mislim, svi želimo njemu uspeh, svi želimo da on postane novi Petr Čeh Chelsea, otprilike. Ali iz nedelje u nedelju, čak i komentatore kad slušam, vidi se mala doza, znaš, da ga branimo nekako svi, a ti kad pogledaš greške koje on imao, to nisu male, to nisu sitne greške. Pa da, prvi gol protiv Trossarda primao njegov ugao. Njegov ugao od nogu uz prvu stativu, pritom one greške koje iz kornera je dao Chelsea, sad sam zaboravio. Znaš, ima grešaka. Znači, za period kako igra u Chelsea stvarno ima ozbiljne kikseve koji se neće tolerisati na duže staze, posebno kada se vrati Sanchez. Je li tako? I sad ti evo ide ti Euro, meni je objektivno pitanje da li on, ok, on zaslužuje da ide u Nemačku, ali po ovim rezultatima Chelsea je njegovim kiksevima u Premier Ligi pomenio, ne treba da bude prva opcija na golu.
imamo tu nekoliko golmanskih opcija, ne mala samo digresija, sve zavisi od toga da li će Miles Svilar na kraju zaigrati za Srbiju, ali ako... Ne, pa to je sigurno to da je neće. Sigurno, ali... Ne, to zaboravi da. Na njega. Znači imamo njega, imamo Vanju i imamo Rajkovića. Ajde, otišli smo na euro, već, ali... Ne, da, po meni naš Vanja i dalje tu neprikosnoven, koliko god mi želimo Petrovića da stvarno postane onako institucija između stativa. Ja trenutno stvarno ne vidim da do kraja sezone on može da se nametne kao prva opcija. Ok, ćemo dalje. Tottenham. Hoćemo baš Tottenham. Da, pa oni imaju isto duplo kolo. Pa evo ga, derbi. Da. Derbi koji, to je bilo moje pitanje, da li će ovo biti kolo koje može da odredi titulu? Jer Arsenal šta god da uradi, a da nije pobjeda, oni su već, ako se ne varam, 4 boda. Oni su, ako City pa dobije dve zaostale utakmice, 2 boda su iza Manchester City. Za sada. Da. Za sada. Znači još jedan kiks, neka bude remi, to je 4 boda. Tako je. City može da ispusti 3 boda bez problema i do kraja sezone i kao to je to. Ja stvarno vidim ovu situaciju Arsenal-Tottenham kao ono što smo pričali. Tottenham je ekipa koji će da odluči ko neće uzeti. Vrlo verovatno odlučiti, da. Tako da, ako oduzmu bodove Arsenalu ovde, to je sad pitanje da li mogu da oduzmu, ali ako oduzmu bodove, po meni City je sa nogom i po pred titulom da je uzme, ali da. Baš se čudi. Šta? Baš se čudi. Pa to ti je ona bila situacija, znaš, znači, ili će Klopp uzeti i biti jedini trener u istoriji koji je uzeo ligu 2 puta pored Pepa u ligi, ili će Arteta da uzme pa biti najmlađi trener koji ikada uzeo premier ligu, ili će uzeti Guardiola i samim tim biti jedini trener koji je 4 puta za redom uzeo. Znači, neki rekord će se desiti u suštini. Ali, kako je krenulo... Sezona za... Pa ne mogu dve sezone da snimaju za redom, to je problem. Ajde, izvini, opet odosmo malo dalje. Tottenham, Arsenal, šta očekujemo ovde? Pa ajde da vežemo dve utakmice. Tottenham dočekuje Arsenal i potom goste Chelsea. Kada pričamo o Tottenhamu, da ga vežemo za ovo duplo kolo. Za razliku od Chelsea, ako se setimo prve utakmice kada su gostovali Arsenalu, Sonny i Madison su bili u centru pažnje, što ne mora da znači da će sad ponovo biti isti slučaj. Imamo takvu situaciju u Tottenhamu da su on u posljednjih par utakmica neprepoznatljiv, dakle da oni poraz protiv Newcastle zaista bio jedna onako najloših partija Tottenhamu ove sezone. Nešto u rangu Chelseave partije protiv Arsenala i da Tottenham isto sada mora da da po gasu jer je jako neizvesna ta situacija oko petog mesta i učešća Engleza u Ligi šampiona. Bolje da kažem odmah da Englezi neće imati peto mesto. Napravio sam kiks prvi put kad smo pričali o tome i rekao sam da Englezi neće imati mesto i onda se ispostavilo da će imati i svi smo očekivali da će imati onda potop Engleza. I onda su mi spominjali u Evropi. Mi smo njih već onako ubacili u to peto mesto. Dakle, Tottenham sa dve pobjede dolazi u ravnu sa Aston Villom. Tako da do kraja sezone možemo imati zaista ozbiljnu borbu za to četvrto mesto. Udogi je završio sezonu, jedna defanzivna opcija manje. Poro i Richarlison su se priključili treninzima, verovatno će učestvovati u ovom duplom kolu. Posebno tu svima nama interesantan Poro, ako je zdrav, ako može da igra, on može da bude jedna defanzivna opcija koja u napadu može da pruži dosta. Moje glavno pitanje, glavna enigma za ovo kolo je, ako već svi idu nekom onom pragmatičnom logikom da se uzima Son, da li vredi uzeti nekog diferencijala poput Brennana Johnsona koji najviše pokazao u ovom delu sezone. Bolje. Jer smo videli da Kuluševski sve više svoje vreme provodi na klupi, da je Madison već neko vreme totalno van fantasy poena. Dakle, ako izvojimo sve njih, ostaju ti Son i Johnson. Johnson, kao neka jeftinija opcija, može da bude jako zanimljiv diferencijalni kapiten u ovom kolu. Dakle, ako idemo nekim razmišljanjem da će većina da izaberu Sona i Palmera kao kapitene. To je baš hrabro da stavimo Johnsona. Pa dobro, bilo hrabro staviti Matetu. Pa ne, okej, ali... Ali, Johnsona vidim kao neku jako zanimljivu opciju, nekom wild cardu ili da bude prosto tu u Sona, ali opet se postavlja pitanje da li vredi imati dva futbolera Tottenhima na sredini, imati porat, znači imate tri futbolera Tottenhima ili da se tu proba sa nekim, da kažemo, futbolerima iz drugog tima. Svakako u ovom kolu ni Tottenham nema ništa lakši posao Chelsea, dakle dočekuje Arsenal koji također mora da pobeđuje sve do kraja da bi se nadali nekom kiksu City i Chelsea koji isto bije neku svoju bitku makar za Evropu i ipak je to ono, dva gradska derbija za Tottenham. Dolazimo do momenta, evo su sad sve nekako međusobne utakmice. Tottenhamu je bitno da ima što bolji učinak ovde. Arsenalu je bitno da ima što bolji učinak. Chelsea, ako razmišlja o nekoj Evropi... A jeste im bitno, ne mogu da... Aston Villa da, je isto bitno. Vrlo bitno da ima. Znači, ovde, ovo je krvinož. Znači, ova dva... odnosno ukupno 4 utakmice koje najavljujemo, to,
To će da pršti po meni. Dakle, nema tu branjenja, čekanja, 60 i 70 i 0-0, kao ajde da probamo nešto, ne. To će od prvog minuta da pršti po meni. Da, i da sumiramo na kraju, zaista je jedno jako teško duplo kolo za prognozu, jer da se desi i da Tottenham i Arsenal, to je da futboleri od kojih očekamo poene, ne donesu poene, nećemo moći da kažemo pa okej, to je sad bilo neko iznenađenje, jer nije sad... nisu protivnici iz donjeg doma, kako se zove, tabele, a i da donesu dosta poena, opet možemo kažemo, pa dobro, jeste duplo kolo, očekivali su prosto da će u nekom trenutku bar neko da donese poene, posebno sa oni Palmer oko kojih se manje više sve vrti. Kolo može ti odati na dve strane. Neko može da odigra hrabrije da kaže, prošlo duplo kolo 34. opravdalo očekivanja, ne verujem da će u ovom kolu moći da se to ponovi, da totalno se postavi nekim drugim fudbalerima i da ti Gordon ili Isak iz Newcastle donesu više poena od Sona, Palmera ili družine iz Tottenham i Chelsea. To je sad onako opet ozbiljno onako... Kako bih ti ja ovo uprostio? Iz odbrane, isključivo da idu od svih ovih, znači sada ekipa, nabrali smo četiri, ne, tri, pošto se igraju međusobno Chelsea i Tottenham, imati Pedra Pora ako je zdrav, jer može nešto da uradi u tom trenutku, posebno sa te druge bočne strane Arsenala, stvarno može nešto da uradi. On je jedan, pod broj dva, Ben White i ne ići sa više defanzivaca iz ovih ekipa. Jer stvarno mislim da će biti mnogo golova i svi će se otvoriti i igrati vrlo otvoreno ove tri, četiri utakmice. To je to. Ostalo, evo, rekli smo Johnson, super opcija, po meni pre on nego Son. Iz Arsenala ti moraš da imaš i Saku i mislim kako nema ti sad Odegarda ili mislim, to je pitanje, ili Havertz ili stvarno ne znaš više koga da izabereš. Da spomenemo sad pošto smo Palmer, rekli smo Chelsea i Aston Villa znamo ko se tu pita i to je to. I ti si time kompletirao po meni ove 3-4 utakmice kao ova dupla kola i ne ići dalje. Sad širiš od ostalih ekipa, gledaš ko je u formi, kakva je situacija i kako ćeš da popuniš. Ne bi išao dalje od toga jer ti staviš jednog, ne znam, štopera, evo, Tottenhema, staviš nekoga ili Arsenala, ono, bude 2-2, 3-2. Stvarno očekujem takve rezultate i onda mislim da će to više biti kontraproduktivno nego produktivno. Si ostalo nešto da kažeš ili... Ne, proći ćemo kroz utakmice neke stvari još. Okej, prva utakmica u subotu, je li tako? Da, sad najavljamo timove koji imaju po jednu utakmicu. Pa kako budemo došli samo do ovih timova s duplim kolom, podsjeti me da nešto kažem. Dobro. West Ham Liverpool, to je prva utakmica. Prvo što se nameće je da je West Ham onako u jednom ozbiljnom padu, tako da je i rezultatski, a i generalno po igri. Izduvali su se i od Lige Evrope, nema ni Bowena. Sama priča oko promene trenera, sve ti govori da, ok, izdržat će sezonu kako će izdržati. Nakon sledeće sezone očekuju ih ozbiljan remont. Tako deluje kad ti na kraju sezone već znaš da si u potrazi za novim trenerom. A s druge strane, Liverpool, glavno pitanje je da li su oni jučerašnjim porazom protiv Evertona definitivno ispali iz trke. Po meni jesu. Previše to bodova da se nadoknadi. I da ajde City ne osvoji sve do kraja opet i kasne i za Arsenalom. Tako da na kraju deluje da će klub završiti tu poslednju sezonu nekako samo s jednim trofejem. Carabao, kako god da se zove Mickey Mouse, ali trofej, trofej, da se ne lažemo. Šta je na ovoj utakmici? Da li je ova utakmica gde sad Liverpool može nekako da uhvati ritam pa da se nada kiksevim Arsenala i City-a? Ili je ovo samo nastavak loše forme jedne i druge ekipe što se rezultata tiče u poslednje koje vreme? I tu možemo možda očekamo neku podelu bodova. Kako gledaš? Pa je onako jedna utakmica dva tima koji je baš i nisu se proslavili u posljednje vreme, naročito Liverpool, kojem su prosto kola počela da idu nizbrdo i delo je da je to i govor tela igrača i partije najboljih futbolera, konkretno Salaha, zaista. Gde? Gde je nesto čovjek? Gde je nesto ceo tim? Baš delo je onako, ne mogu da kažem da su oni digli ruke od svega i rekli, ok, nećemo ustati ništa, baš nas briga za sve, ali zaista je jedno veliko razočaranje kako su posljednjih mjesec dana od onog duela sa Manchester Unitedom u FA Cupu, kao da je sve puklo, da je samo čekao trenutak da se zvanično oprosti od titule. Nije on i prvi put da Liverpool u posljednjih 7-8 kola zaista doživljava raspad. Sjeti se i pre 10 godine kada su se borili za titulu sa Stevenom Gerrardom i utakmicama protiv Chelsea i Crystal Palace-a, kako su gubili bodove na tim utakmicama. Dakle, nije da mi se ovo zaista dešava prvi put, ali zaista onako, da kažemo, baš
da sam navijač Liverpoola, bio bih u nekom fazonu pa dokle više. Now what? Da, da. Šta sad radimo? Ali je nejako zanimljiva tema koju sam ja vidio juče, neko baš napisao za Salaha, a to je da ovo može biti posljednji trenutak u istoriji da je neko držao Salaha u svom fantasy timu ako ga danas prodaju, jer ne znamo da li će Salah ostati u Liverpoolu, a sada i uz wildcard i da kažemo klubove koji imaju neki bolji raspored, vrlo lako može da se desi da mnogi fantasy igrači nemaju Salaha do kraja sezone. To je onako sad onako malo nostalgična tema, posljednji put imati Salaha možda u istoriji u našem fantasy timu. Žota se ponovo povredio, dakle ne može čovjek da veže ni mjesec dana kvalitetnog igranja fudbala. Vratio se Trent Alexander-Arnold, to je neka dobra vest, ali smo navikli na boljke Darwina Nunjeza da promašuje i da prosto nije dovoljno skoncentrisan kada su najbitniji trenuci na utakmici, ali sve u svemu kompletan utisak Liverpoola kao da je pukao balon, da su se totalno izduvali i u sve druge probleme povreda, sada idu na gostovanje West Hamu i sve svoje probleme. Glavno pitanje iz ugla fantazije je šta raditi sa njihovim sada fudbalerima. Nemaju više duplih kola do kraja. Dakle, i City, i Newcastle, i Manchester United imaju bolji raspored. Chelsea i Tottenham imaju dva dupla kola do kraja. Da li možemo da zamislimo sada na nekom wild cardu da se totalno otaracimo svih Liverpoolovih igrača? Jer osim Salaha i eventualno Diaza u posljednje vreme, malo ko je mogao konstantno da donosi poene. Imali smo tu i McAllistera kao nekog diferencijala, ali sad je on daleko od neke priče jer se pojavljaju neki drugi fudbaleri. Zaista je nezgodno pitanje za West Ham, dok nema Bojena, svakako nisu imali neke bog zna kakve opcije osim povremeno Ward-Prowsea, Kudusa i Paketu da ponude, ali to nije nešto što je sada specijalno vredno razmatranje, jer i West Ham također nema duplo kolo do kraja. Jako onako nezgodna utakmica kada je u pitanju predlog za fantazije, već je više tema rasprave da li je vreme da se prodaju Salah i ostali ako su ih ljudi imali u svom timu. Pa to je dobro pitanje, jer vidite njima raspored do kraja. Oni sad imaju West Ham. Ajde, na papiru delo je nekako da Liverpool ovdje stvarno može da odnese tri boda, ali to bi rekli protiv Evertona, majku mu, pa se nije desilo. Ali nakon toga Tottenham i Aston Villa. Dakle, i Tottenham i Aston Villa će do kraja sezone biti apsolutno skoncentrisani i svaki bod im je bitan. To nije onaj moment da kažemo, ok, evo, zašto sad može da igra jedan Brentford, jedan Crystal Palace, osim da li su u dobroj formi ili nisu. Njima to, da li su, ne znam, 12. 15. ne igra toliko ulogu, stvarno mogu malo i da dopuste sebi da spuste gas. Ali Tottenham i Aston Villa to neće raditi do kraja sigurno. Posebno Tottenham koji ori Aston Villa koja zna da kad god napravi kiks, eto Tottenham da im diše za vrat. Tako da Liverpool je onako baš u jednoj teškoj situaciji, već dosta zaostaju, utakmice do kraja nisu lake, pritom i ta utakmica protiv Wolverhamptona za kraj sezone na Anfieldu nekako ono brings back memories. Ko me da razumeš. Tako da mislim da su baš teškoj poziciji, ko će tu do kraja sezone da se, ajde kažemo, nekako pokaže, pitanje je da li to možemo tako nazvati. Svako ima neku svoj moment, svoj trenutak. Salah je definitivno nestao. Da li, znači nekako, volio bi da ga vidim do kraja, da u poslednjih ova 3-4 kola stvarno ono bude to Salah kakvog ćemo pamtiti, jer stvarno mi deluje što ti kažeš da on neće ostati od naredne sezone, jer evo i taj čovjek koji se spominje, Slot iz Feyenoorda, tako, da, kao novi trener, meni je to samo jedan od dokaza da Evropa trenutno na raspolaganju nema vrhunski trener. Znači imaš Bayern koji ima problem sa dovođenjem, priča se o Nagelsmannu, znači vraćaš trenera kog si otpustio, priča se o Ralfu koji je kao trener Austrije, ali mislim, da li će čovjek stvarno to da uradi, pitanje. Imamo Amorina iz Sportinga koji je pojavio se kao, ne znam, novi Mourinho jer je Portugalac, ali na kraju čovjek vjerojatno završi u West Hamu umjesto u jednom Liverpoolu. Čavi koji odjedno mijenja odluku da ostane u Barsi, ja sam siguran da ostaje zato što ono, odluka je vidi, ostani makar još jednu sezonu, nema ko da te zameni kvalitetan. Stvarno nema, idi redom. I da ima interesantno ime, teško da će ga ta ekipa pustiti. Pričali smo o Čavi Alonsu kao ono nekom Messi u jednom trenutku, kao Messi. Da. Ali ostaje u Leverkusenu, ništa njega. Znači, stvarno jedan dokaz da ti sa Jurgena Klopa prelaziš na jednog Slota, a sigurno ima takvih drugih Slotova u Evropi koji su slični. Pa dobro, ali ne možeš da kažeš da smo mi bili upoznati s njim, da znamo njegovu... Dobro,
neki koji prate domaći fudbal jesu bili upoznati sa njim, ali to je neka druga tema. To je druga tema. Da, to je druga tema, svakako da sumiramo Liverpool. Može biti i ono što smo spominjali, da ne mogu da izdrže celu sezonu sa tolikim brojem povreda, sa toliko utakmica, obaveza, i da je u jednom trenutku to moralo da pukne, da prosto kad pogledaš da malo neko ispade iz sastava. Dakle, i Salah koji je generalno tokom ovih godina bio najspremniji, takođe imao problema sa povredom, da nisu imali, osim Van Dijka, jednog futbolera koji je gotovo cele sezone bio kompletan, u jednom trenutku to mora dođe na naplatu na ovom nivou futbola. Slažem se s tom. Ćemo dalje? Da. E, sad ubrzavamo malo. Fulham Crystal Palace. Crystal Palace. Heroj. Bukvalno heroj. Dakle, mnogo puta smo pričali o tome kako dupla kola mogu da budu prevare, da se često onako prenaglašava kada neki tim imaju dve utakmice, da često to može da se totalno obije svima nama o glavu, ali u ovo kolo gospodin Jean-Philippe Mateta 29 poena, peti najbolji rezultat u istoriji fantazije od kada postoji ova aplikacija u jednom kolu, apsolutni heroj, pa verovatno ove sezone mnogima koji su ga izabrali samo na free hitu ili su ga doveli da im bude tu. I ne samo on, i Eze i Oli su također donosili poene, naročito u prvoj utakmici, čak je i odbrana Crystal Palace uzela clean sheet na drugom meču protiv Newcastle, tako da bilo koga da ste izabrali iz Newcastle, iz odbrane ili nekako od ove trojice su donali poene, čak i Will Hughes asistirao Mateti, on je bio u poenima. Mateta ili Matata? Kako je krenuo da igra čovek, znači, do kraja sezone? Ovo će ostati upamćeno godinama. Za 10-15 godina kada se bude gledala statistika, kada pričamo o fantaziju, setit ćemo se nekog Jean-Philippe Matete koji je svima nama doneo, koji smo ga imali mnogo radosti. Možda neće biti ostati upamćen kao legenda Premier Lige, niti će biti poznat kao neki spektakularni napadač da je bio svjetske klase, ali svima nama koji igramo fantaziju, koji smo ga imali, će zaista ostati upamćen u srcu kao futbaler koji nam je doneo mnogo radosti u 34. kolu Premier Lige, i zaista hvala mu na tome. Ja sam ga imao u svom timu. Jedan onako jako zanimljiv napadač i pod Glazerom zaista Crystal Palace deluje vrlo onako gledljivo. Onih prvih 45 minuta protiv West Hamu su zaista bili neverovatni. West Ham kao da se nije pojavio na utakmici, i kada su svi zdravi, Eze, Mateti, Oli su zaista jedan od najzanimljivijih ovako trojac u napadu, makar za gledanje. Nešto slično kao trojac iz Wolvesa kada je zdrav, dakle onako Streets Will Never Forget, taj trio koji je napadao West Ham na toj utakmici. Gostuju Fulamu, Fulam koji igra toplo hladno, ne možemo sad da kažemo ni šta očekujemo od njih, jer mogu da se pojavi da savladaju West Ham 2-0 u gostima, mogu da izgube 5-0 na svom terenu. Crystal Palace ako bude igrao nekom ovom nivou, ne bi me čudilo da ovde slavi, ali svakako utakmica koja je onako... Pa ako je neko doveo nekoga iz Crystal Palace-a, a da nije na free hit od Eze i Matete, ja bih nekog njih i ostavio i on kolo da budu tu, pa eventualno posle se prodaju ako si jure futboleri za 37. kolo. A što se tiče Fulama, Muniz je malo pao u zaborav, ali imao asistenciju, ali u ovom nekom trenutku mislim da se treba okrenuti drugim opcijama koji imaju ili dve utakmice ili bolje raspored do kraja. Pa da, lažem se s tobom. Imati Matetu stvarno sad u narednom periodu, hvatati njegovu formu. Fulam, Manchester United, Wolverhampton, Aston Villa. Mislim, ajde, to posljednje kolo sa Vilom malo upitno, ali sve ove utakmice pre toga su odlična prilika za Crystal Palace da daje još po 2-3 komada. Pod uslovom da su svi zdravi. Ja sam napomenuo i prošloj epizodi nas je pitao naš prijatelj iz Tennessee, Miloš, za triple captain Ezea. Na kraju je vjerojatno odigrao i dobio sigurno solidno broj poena. Ja sam isto ubacio Eze i Matetu. Išao sam na taj rizik da se neće povrediti. Evo, zdravi su i on, Lis i Mateta za sad, tako da se nadam da će do kraja sezone da izdrže. Ali i Lis, kada igra čovjek, on je u bodovima. Da. Kad ne igra, ok, nije. Ali njegova statistika, ono, kad bi se nadalo pre 90, brate, brutalno. Da. On ima zapravo po tome bolju sezonu nego prošlo. Da. Samo ga povrede, baš limitiraju ove sezone. Dobro, hoćemo dalje. Može. Mislim, za Crystal Palace je vrlo jednostavno. Da. Obavezno ih sada imati i uhvatiti mislim, formu. Nije obavezno sada ih neko ima, jer na wild cardu, ako neko radi sad u 35. kolu, ne bih njih stavio kao prioritet da moraju budu timu, ali ako neko nema wild card ili želi da, okay, da ih zadrži, nije pogrešno očekivati da
će imati poene protiv Fulham. Ali vidi, imati nekoga iz Crystal Palace do kraja sezone stvarno nije greška. Ako budu ovako igrali, ako budu donosili konstantno poene neko od njih trojice, jednog pa sigurno možda imaš. Mislim, što ne bi iskreno. Evo, imaš Fulham koji znamo kakvi su. Znači, dovoljno je da se odluče da će odigrati 50%. Kako znaju, to će biti raspad sistema. United, ja ne znam, i da izgubi Crystal Palace od Uniteda, opet će izgubiti verovatno s rezultatom 5-4 otprilike. Kako se brani United, Wolverhampton otvorena utakmica, kolo pred kraj, i onda za kraj Aston Villa, verovatno matematički već rešena liga, pa ajde, može nešto da se igra. Po meni imati nekoga do kraja, zašto da ne, da li sad Ezi ili Mateta, ne znam, možda više Mateta, ali opet uzimati to jedno mesto u napadu sad. Vidjet ćemo do kraja kako ćemo. Naravno utakmica Manchester United Burnley, nasmio sam se zato što sam malo pre rekao ovo 5-4, 4-3 kako god. United uzeli su bodove na kraju Sheffield Unitedu, pre toga možda utakmica u FA Kupu koja bi se pisala u istoriju, ne znam, nije skandal, ali mislim sramote za United. Ja, stvarno, ja, bolje tebe da pustim, jer smo bili zajedno u tom trenutku i pratili smo rezultat. Ja ne znam više šta da pričam o ovoj ekipi. Či kako? Pa da, i o Antoniju pričam. Je li to zapravo United ove sezone? Je li to najbolje oslikava grupu igrača Uniteda, Antonija, kako se okreće nakon penal serije i kao pokazuje. Ja stvarno ne znam kako... Dobro, to slikava Antonija i njegov mentalni sklop i sve što je radio. Ali da li on jedini u ekipi Uniteda? Pa jedini koji se tako krenuo. Ja bih tu skrenuo pažnju Harija Maguirea, koji se stalno spominje u nekom negativnom kontekstu. On je jedini prišao, pružio ruku fudbalerima Coventrya. Znaš, mnogo mi je žao Harija Maguirea što stalno prolazi kroz medijsku hajku. I bez obzira na greške koje imao, on je ove sezone, pa uz McTominaya, često bio neko ko je bio među najboljima u ovom sastavu. I to ti dosta govori. Dosta govori o celokupnom stanju Manchester Uniteda. Evo, postigao je gol isto, sinoć protiv Sheffielda. Znaš, moramo da budemo iskreni, ne možemo samo da skačemo na onaj hype wagon i da ono, kad kritikujemo da se pljujemo i bacamo drvlje i kamenje po Hariju Maguireu i po drugim futbolerima kada je to sad popularno, ali u ovoj situaciji utakmica Coventryjem još jedan ono, potencijalni preokret koji Manchester United sebi mogao da dozvoli i bilo bi 4-3 da je ovaj futboler Coventry bio par milimetara iza, da nije bilo offside-a. Kako United prošao, prosto puka sportska sreća, čak da ti bude toliko žao Coventrya na način na koji su ispali, sve u svemu, da je United tu ispao, ne bi me čudilo da je Ten Hag već to već dobio otkaz, ali ne znamo da li bi se to zaista desilo. Utakmica protiv Sheffielda takođe, mučenje, primiš dva gola na svom terenu, stani pani, ali srećom Brunova forma je u nekom, da kažem, ozbiljnom rastu, poslije vreme ima te cifre kada je fantazija u pitanju, kao pre 2-3 godine kada je bio jedan od najboljih igrača, kada je u pitanju fantazija, kada je bio neizostavni član svih naših ekipa, Garnacho ponovo u poenima, United moramo da gledamo iz prizme nekog dobrog rasporeda i duplo kola, makar u nekom narednom periodu, dakle Burnley kod kuće, Crystal Palace u gostima, potom dva domaćinstva malo težim protivnicima na Old Traffordu i posljednje kolo Brighton u gostima. Kako igra Bruno, kako igra Garnacho, možemo eventualno da ih ubacimo u neko razmatranje kao neki diferencijal ili ti pet igrača na sredini za dalji period. Problem Bruno je malo veća cena u odnosu na Garnacho, ali u posljednje vreme zaista manje više skoro uvek dvocifren. On je stari Bruno je na momente. Izvodi penale, što isto jako bitno kada se razgovara o futbolerima koji su tu za fantasy bitni. Utakmica protiv Burnleya, ajde se postavimo Burnleyu. Burnley ima 23 poena. 3 poena od Nottinghama koji je na 16. mestu. Dakle, Burnley dalje nije otpisan. Burnley dalje može da sačuva svoje mesto u Premier Ligi, tako da do kraja sezoni tekako imaju za šta da igraju i daleko toga da će da puste sve niz vodu i mislim da će ovo biti utakmica gde ćemo verovatno videti golove u obe mreže, ne verujem da United može da sačuva svoju mrežu, tako da bih opet fokus bacio na futbolere na sredini terena, to je samo na Hojlunda, ne na Hojlunda, na Bruna i na Garnacha i tu bih završio priču o fantaziju. Generalno ove ekipe, Burnley, Luton i Nottingham Forest, deluju kao ekipe koje se bore za opstanak. Everton je nekako jučerašnjom pobedom se definitivno odvojio, do kraja sezone rekao bih, tako da svaka utakmica protiv Burnleya, Lutona i Nottingham Foresta, bilo koje ekipi, će biti ozbiljan test, jer ove ekipe se bore za imamo i u Everton Luton utakmicu još do kraja sezone, to će tako biti. Everton igra s Lutonom još do kraja sezone. Jeste, uz napomenu da ja ne znam više kada oni planiraju, ali Nottingham Forest
ono, kuca im na vrata kazna, kao što je bila za Everton, a pitanje je kada će je dati. Mene to sad živo interesuje kako će se odviti do kraja. To ako se desi, ono, Nottingham Forest može pasti i na 19. mesto, ali ajde da vidimo, ali vidi. Znači, United je odigrao sa Sheffieldom, pa ne znam, do 80. minuta je bilo stvarno vrlo, vrlo upitno. Ko tebi garantuje da se neće ponoviti protiv Barnleya? Mislim, to izdvajanje Maguirea jeste, postigo je dva gola u, jel tako, dve utakmice, ali džabe, po meni to je, em što nije dovoljno, em što stvarno ne očekujem da će United sačuvati mrežu od Barnleya kako igraju trenutno. Mislim, vjerojatno će pobediti, ali na kraju dana iz ugla bodova, Bruno i dalje je skup, sa Van Cardom možda možemo da razmišljamo nekako da mu damo šansu da će on stvarno imati po gol asistenciju na svakoj utakmici, nije nemoguće, jer on kad se zinati zna tako da igra, ali to je pitanje da li je samo jedan pik forme bio u ovom trenutku i vraća se na neku sredinu. S druge strane, Garnacho, koga stvarno moramo da imamo, startuje uvek, igra dobro, cena oprašta i da ga ostavimo na klupi i da ne odradi dobro. Stvarno smo ušli u jednu crvotočinu, odnosno krug se vrtimo sa Unitedom. Izdvajamo samo Garnacha i Bruna, Rashforda nema ga. Rashford je povređen. Nema ga, znači čovjek cijela se, evo što je sad povređen, cijela sezone ga, mislim, nema kako očekujemo. Hojlund, evo, postigo je pogodak, ali ono, nije dovoljno da možeš da pričaš o Hojlundu kao jednoj zdravoj opciji do kraja sezone da bude u napadu. Stvarno nema ko. Ćemo dalje, Newcastle, Sheffield. Newcastle kod kuće, znaš šta to znači? Znam, Gordon ide na... Gordon na kapitena. Isak, Newcastle igrači će biti jako popularni sada na wildcardu i verujem da imati da su zapravo i Gordon i Isak zapravo jako kvalitetne opcije pred ovo kolo, čak potencijalno neki dobri diferencijalni kapiteni ako neko neće da da kapitensku traku futbolerima Chelsea i Tottenhema. Tu je sad, po mojom mišljenju, jedina tema razmatranja da li gurati Shera u fantasy team kao treću u Newcastle opciju, jer Newcastle ima i duplo 37. kolo i tu bih završio neku priču o Newcastle, jer ne bih forsirao neke druge diferencijale ako ljudi imaju i Gordona i Isaka plus nekog iz odbrane, jer ti više i nemaš mesta, a mislim je bilo previše da ubacujemo nekog Harvija Barnesa ili nekog još sa sredine terena. Ono što je bitno da se kaže, Wilson se oporavio, teško da će uzeti startno mesto Isaku, ali bi u nekim utakmicama mogao da mu skrati minutažu za 10, 15 do 20 minuta da uđe sa klupe, ali pred utakmicu sa Sheffieldom Isak i Gordon kao možda top pikovi za ovo kolo gde možemo očekivati i dvocifren broj poena. Ćemo dalje? Stvarno za... Da, mislim. Pa ove utakmice koje nam slede, Wolves i Luton. Wolves uz Liverpool verovatno su i najviše razočarali u duplom kolu, ali nismo ni mogli previše da očekujemo nakon konferencije Gary O'Neill-a da je najavio da Kunja neće igrati prvu utakmicu, da je Aitnuri počinje sa klupe. Svakako i na drugoj utakmici da je Aitnuri bio starter, Wolves su izgubili 1-0, tako da nismo videli skoro ništa od njih u ovom duplom kolu, konkretno niko od viđenijih futbolera na podcastima i od nas od koji se bavimo fantazijom, koji smo ih spominjali, nisu se baš pojavili, dakle ni Sarabija, ni Aitnuri, ni Kunja, Hwangu je čak poništen gol. Šta sada očekivati od Wolvesa i da li je trenutak da ih prodajemo kao neke druge futbolere, jer Wolvesi nemaju više duplo kolo, a možemo da pronađemo neke bolje akvizicije u drugim timovima, to je sada onako enigma. Isto, ništa manja enigma od toga je Luton, koji poslije vreme zaista kao da gubi dah, kao da nema snage da iznese sezonu do kraja i da li će moći da nekako uspije da osvojiš negde poen, jer poraz od Brentforda 1-5 na svom terenu, nisam očekivao da će tako da ih razbije Brentford bez Tonija, ali u ovoj utakmici verovatno ćemo vidjeti dosta golova. Luton mora da iskoristi sada ovo gostovanje, koliko god Wolvesi bili nezgodni, Wolvesi nemaju šta da izgube, teško da mogu da se doguraju do neke Evrope, dakle tu su negde uštkani na sredini, neće naravno Wolvesi dođu sa belom zastavicu ne se predaju, ali Luton bi ovde morao da juri neku pobedu i poene ako misle da ostanu u nekoj borbi za opstanak. Imaju utakmicu sa Evertonom posle, ali to piti boga kako će to da izgleda sa njima, još Everton će... Jel nekoga guramo iz Lutona ovde? Ne, to je sad situacija da ne možemo da guramo nikog iz Lutona. Ovo je sad taj trenutak sezone gde se sve preokreće u svojstvu timova koji imaju dve utakmice ili imaju dobar raspored u narednom periodu, dakle od duplog 35. do duplog 37. kola. Zaista mislim da ne više ne možemo da spominjamo ni Doughtyja, ni Morrisa, niti bilo kako drugog iz Lutona. Misliš da Luton kao ekipa koja cijele sezone, pričamo koliko je agresivna i koliko imaju želju na terenu nešto da urade, u situaciji gde su 18. na tabeli, gde im je dovoljan tehnički jedan bod, odnosno dva, tri boda, jedna pobeda razlike, da
izađu iz zone ispadanja, gde bi to za njih bilo ono, verovatno da završe sezonu i još jednom da igra u Premier Ligi, ozbiljan uspeh, kao da ne treba da izdvojimo nikoga iz Lutona, jer šta, ne očekujemo da će postizati golove, jel, ili imati neki rezultat. A oni postižu minimum po jedan gol na svakoj utakmici još od novembra, ali koga bi ti, na primjer, predložio iz Lutona, dakle, osim Dautija, koji je zbog svoje pozicije i zbog učešća u napadu mogao da donosi poene, teško da neki Carlton Morris sada može da uđe bilo kakvu temu ulaska u nečiji fantasy tim, a od Dautija sada uz brojna dupla kola, teško da može da ga uvrstiš u 10 igrača koji bi on mogao da bude u okviru nekog, kažemo, najpopularnijih izbora za naredni period, to je do kraja sezona. A evo ti vidim, Luton igra Wolverhampton, Everton, West Ham, Fulham. Dakle, zašto ne Dauti? Evo razmišljam, zašto ne? Ja mislim da je prošao brzi voz i da, to je da je prošao trenutak za njega i da će u drugim timovima biti kvalitetnih opcija ili makar opcija koje će imati više utakmice nego Luton. Pa dobro, i previše, mislim, i Luton prima. Evo, Dauti završio u ovom kolu sa minus jednim poenom. Pa dobro, okej. Okay. Znam, zato što igra za Luton, da. Ali imati jednog, na primjer, defanzivca i Luton u ovim situacijama, posebno zato što je Dauti, gde mi ganjamo njegove poene u napadu, a ne toliko defanzivno, sa njegovom cenom, mislim da ima prostor u ekipi, pored ostalih defanzivaca, gde ti stvarno možeš da iskalkulišaš ako vidiš da ne ide, ok, ono, ostaće mi na klupi, šta sad? Dauti. Da. Ali da ga nemaš uopšte, po meni nije to, mislim, zašto da ne? Staviti ga Wolverhampton, Everton, posebno, pazi, protiv Evertona, to će biti ozbiljna utakmica. West Ham, šta, kom West Hamu pričamo? Nije ta utakmica toliko daleko protiv West Hamu. I onda na kraju Fulham, poslednje kolo. E, tu će tek da se vidi onda matematički imali šanse ili ne. Ali dok god je Luton u trci, pored Nottingham Foresta i ko je tu još ostao, šta smo rekli, Barnlija, po meni ja uvek dajem prednost na terenu, makar za fantasy bodove Lutonu. Lutonovim igračima. Samo što u posljednje vreme ipak nismo, češće nismo dobijali poena od onih fantasy igrača koje smo očekivali. To jest. Donosili su neki drugi igrači. Dobro, vidjet ćemo. Everton, Brentford? Everton uz Crystal Palace verovatno najpozitivnije iznenađenje duplo kola za sve koji su imali defanzivce Evertona, pre svega Brentfajta i Pickforda. Dva puta sačuvana mreža, postignut gol Brentfajta, dakle to su ozbiljni poeni za nekog defanzivca. Sean Dyche uspeo konačno da malo preokrene momentum u svoju korist. Everton je na neki svoj način došao do pobjeda. Prvi trener još od Davida Moyesa i 2010. godine koji je savladao Liverpool na Goodisonu, gde je de facto mogao da utiče, to je vratno rešio i pitanje Liverpoolove borbe za titulu. Everton je trenutno na 7 bodova od, to je 8 bodova zone ispadanja. Delo je da ako uspiju da reše Brentford kod kuće, da će manje više obezbediti svoj opstanak i mislim da i do kraja sezone da će Everton realno da ostane bez obzira na neke druge rezultate. E sad, Brentford ima takav raspored da ako je neko doveo Pickforda ili Brentfajta, a da nije na free hitu, može bez problema da ih ostavi jer Everton igra sada sa klubovima koji se bore za opstanak, a uspio je u posljednje vreme ponovo da se defanzivno konsoliduje, da ne dozvoljava preveliki broj golova, konkretno na prethodnoj utakmici nije primio ni jedan gol. To mogu sada da budu zanimljivi diferencijali. A Brentford, njih smo spominjali u, to jest kroz prizmu Ivana Tonija, kako Brentford ima dobar raspored do kraja sezone, u vidu protivnika koji im slede. Tonija sve manje vidimo na terenu, da li je to zaista povreda ili neko prilagođavanje na njegovo odsustvo kada napusti Brentford na kraju sezone, ali ako Brentford bude igrao ovako kvalitetno u smislu broja postizanja golova, kao što je bilo na utakmici protiv Aston Villa i protiv Lutona, eventualno možemo da ponovo spomenemo nekog Briana Mbeuma, Visu ili čak Reguilona kao vrlo hrabre diferencijale za neki fantasy tim ako neko želi da juri neko prenosi ili da se može nadati da Brentford može donese neke poene, jer Mbeumu ako bude ponavljao partije kao sa početka sezone, zaista može bude kvalitet. I Visa koji ako ne bude igrao, to neće biti prva napadačka opcija. Jeste. Slažem se. Dodao bih samo za Brentfajta, mislim da engleska reprezentacija ima veliki potencijal sa njim u zadnjoj liniji. On je po meni nešto što je Stones bio u Evertonu kad je još igrao za njih. Samo čovjek je ono na steroidima u odnosu na Stones, jer ima tako dobar pregled igre, tako dobro dodaje loptu, zna kako da se postavi i ono što Stones tada nije imao, a Brentford već ima,
to je taj duel, to je taj skok i to je ta jačina u duelu sa ostalim igračima, gde je Stone stvarno bio onako, mi to kažemo ono, džigljav, kako kažemo? Znači ono kad su kao štapovi? Ne, ja, nemaj te pojma. Džigljav. Džigljav, znači jeste džigljav. Da. Da. Pa da, džigljav, je li to? Znači, ni... Da, da, kao, znaš, to je, pa to je bukvalno džigljav. Oj, da. Tako da mislim da Brentford je stvarno onako jedno ime za koje treba da obratimo pažnju u toku prelaznog roka. Da vidimo da li će preći u neku drugu ekipu ili će možda ostati još jednu sezonu u Evertonu, ali veliki potencijal za englesku reprezentaciju. Sledeća utakmica Aston Villa Chelsea. To je manje više rečeno iz ugla Chelsea-a za Aston Villa. Čekamo Watkinsa da bude ono... Pa, Oli Watkins... Među zvezdama. Na putu ka tome da postane tek treći fudbaler koji je u jednoj sezoni imao 20 golova i minimum 20 golova i 20 asistencija. Pred njegovi prethodnici su bili Thierry Henry i Luis Suarez, dakle naći se u jednom izabrano malo društvo. Jedno ozbiljno izabrano društvo. Ja mislim da Oli Watkins i zasluži da bude igrač sezone u Premier ligi, nadam se da će to da dobije tu nagradu. Zaista je neverovatna sezona. Prkosi svim parametrima fantazije, ne možeš da ga otpiš i loš raspored Aston Villa i to što nemaju duplo kolo, u svakom kolu donosi poene. Ja ne mogu da kažem sada nemojte imati Olija Watkinsa u timu, jer Isak ima dobar raspored, ima duplo kolo, imamo fudbalere City-a, da li Haaland, da li Alvarez ili bilo ko drugi ili neke druge napadače koji će imati dve utakmice. Oli Watkins je ove sezone gotovo uvijek bio konstanta za donošenje poena. Još u poslije vreme su se ponovo probudili Bailey i Diaby, koji su na startu sjajno funkcionisali. Dočekuju Chelsea. Ako Chelsea ponovo doživi brodolom, primi nekoliko golova, ko kaže neće moći Watkins da ima bar dva gola ili jednu asistenciju, da, i nekoliko asistencija i onda pa jeste, da. Da. Tako da je jedna onako nezgodna situacija gde možeš da ga prodaš sa opravdanjem da očekuješ više poena od drugih fudbalera koji imaju više utakmica od njega, ali ako ga zadržiš u timu imaš apsolutno legitimno objašnjenje, pa čekaj, čovječ, najbolji napadač ove sezone, 19 golova, 17 asistencija, baš me briga za dupla kola, baš me briga što neki imaju dve utakmice, on u jednom meču može donese više poena. Apsolutno, on po meni ostaje do kraja, makar da ga mi ispoštujemo. Kao, makar to. Vidit ćemo sad kad budemo pravili wild card. Nećeš valjda bez Watkinsa sad ideš sa wild card. Solanke ja sam prodao slučajno. Majko mila. Ajde, molim te dalje, pošto ću se sad... dotaći ćemo se Watkinsa kasnije. Ajde. Bournemouth Brighton. Uz napomenu da čekam utakmicu Brightona protiv Manchester City-a večeras. Ponovno pohvalimo Bournemouth. Pobedili su Wolves u gostima. U jednom trenutku su ostali i sa igrače manje. Kerkez je dobio crveni karton. Zaista su izvukli ovu sezonu može iza nekih očekivanja. Andoni Iraola je jedan od kandidata za menadžera sezone, mada mislim da će to da pripadne Unai Emeriju, verovatno. Pa, po meni, vrlo verovatno da, to bi trebalo Emeriju da dobije, ako Aston Villa ostane na mestu gde je trenutno, ali na kraju mislim da to uvek ide, ne znam, na kraju ili će Arteta ili Pep uzeti. Tako mi nekako deluje. Mislim što je ok, ima opravdanje, ali po meni nekako Emeriju treba. Emery ili Iraola. Još jedna stvar, eto ti Emerija. Kako se pojavila vest da postoji šansa da je Bayern zainteresovan za Emerija? Za dva dana je produžen ugovor. Znači, svi se čuvaju, nema čoveka na raspolaganju koji može da preuzme neku veliku ekipu. Izvini, nastavi. Da se zahvalimo Solankiju i fudbalerima Bournemouth na svemu što su radili ove sezone kad je u pitanju fantasy, jer su oni isto jedni od kandidata da se u narednom delu sezone posljednje četiri kola verovatno izbaci iz fantasy timova, jer ne verujem da će toliki fokus moći da bude na njima. Svakako, osim Solankija, tu su neke svoje epizode imali Neto i za Barnji ili Semenjo, Tavernije kao neki diferencijali. Neto čak nije ni branio sada protiv Wolvesa. Travers je bio na golu, sačuvali su mrežu, što vrlo lako može znači da će Travers da bude na golu do kraja sezone. I u ovom trenutku mislim da osim Solankija, retko ko može da se sad ubaci neku koncepciju fantasy timova, a čak može i Solanke, kojim će vjerojatno da padne procenat vlasništva sada kada se bude fokus bacio na neke drugi fudbalere. Brighton, vjerovatno najveća nepoznanica pred njihovo duplo 37. kolo. Znamo da se Joao Pedro vratio, on može bude neki jeftini napadač ako uhvati ritem i ako bude zdrav, da se eventualno razmatra kao neka jeftina opcija u napadu. Ostatak Brightona u posljednje vreme uglavnom nije bio preterano efikasan, nisu donosili ni previše poena, što znači ni previše ni golova.
Da li je Gross tu najstandardniji, da li o njemu možemo da pričamo, da li neki Van Hek ili neko iz odbrane Brightona za duplo kolo, ali u ovom trenutku zaista, kada bih mogao da prognoziram, ne znam šta bih rekao za futbolere Brightona, šta mi realno možemo njih da očekujemo, kako u novoj utakmici, tako u narednom 37. kolu gde imaju dva meča. Čudni su mnogo ove sezone, ovo je bukvalno borba za 10. mesto na tabeli, tako deluje, iako Brighton ima valjda dve utakmice manje. Da. Da. Ali je bod razlike, tako da mislim možda mogu da se približi Chelsea-u, samim tim je West Ham-u, ali ok. Imaju zašto da se bore pretežno Brighton, ali nekako mi deluje da će ovo biti vrlo otvorena utakmica sa dosta golova, pre svega, zato što obe ekipe tako igraju. S druge strane, ajde, ne znamo šta će Brighton uradi protiv City-a, da li će tu biti nekih promjena, ne daj Bože, nekih povreda, mislim, ako Brighton primjera radi pobedi City, pričamo o potpuno drugačijoj situaciji, gde su oni već sa istim brojem bodova kao Chelsea i vrlo vratno definitivno boljom golom razlikom, gde Brighton jednom tom pobedom, ono, kuca na vrata u 8-7 mestu, znaš. Lako njima može da se desi taj zaokret u sezoni gde ostaju zakovani za neko 10. 11. 12. mesto i da budu sa time zadovoljni do jedne dobre utakmice koja ih diže stvarno borbi za Evropu, nije mala stvar. Dobro, te jedne utakmice večeras. Kako si me najavio, znači, od sigurne pobede City-a do čekaj, ako dobije Brighton. Da li izdvajamo nekoga pored Solanke-a? Sad u ovom periodu kada Brighton, to jest kada Bournemouth nema više duplo kolo do kraja i kada imaju... Pa evo, Bournemouth ima znači Brighton, Arsenal, Brentford, Chelsea. Ne baš pretrano optimističan raspored, tako da mislim da je ovo trenutak da se ipak malo okrećemo dalje od akvizicija Bournemouth. Dobro, što se tiče Brightona. Brighton, sačekao bih večerašnju utakmicu, vidim šta još mogu da ponude, ali zaista nisu trenutno toliko kvalitetne njihove fantasy opcije da mogu za nekog da garantujem da će biti kvalitetna opcija do kraja sezone. Dobro, Tottenham Arsenal, to smo pričali. Eventualno da, sad, moramo da pričamo i Arsenalu. Dakle, duplo kolo gde je odbrana uspela da sačuva svoje mrežu na obe utakmice, gde je apsolutni heroj bio White, koji je najbolji defanzivac ove sezone kada je u pitanju broj poena, gde je toliko bio ispod radara, jer smo stalno spominjali Gabriela Salibu, Gabriel Saliba, Gabriel Saliba, a neko ko je imao White od početka sezone bi vjerojatno bio mnogo zadovoljniji. Da. E, White u ovom duplom kolu, dva clean sheeta, dva gola. S onim drugim golom kao ajde, videli da, smo, ali nije, ali se računa. Mislim, to sve se to računa, nevjerovatno. Mislim da je 26 poena dobio žuti karton, dakle još jedan onako najboljih rezultata u okviru nekog kola. Saka je neko ko je zapravo donio najmanje poena od futbolera od kojih se nešto očekivalo. Dakle, i Havertz, i Odegaard, i defanzivci, i golman, i Trosar su doneli više poena od Sake. Još jedan onako znak pitanja šta raditi sa futbolerima Arsenala sada. Arsenal nema njeno duplo kolo do kraja, ali je opet možda previše nekorektno prema odbrani Arsenala da se tek tako tarasimo bilo koga, počevši od Vajta, pa Gabriela i Salibe, jer su jedno najbolje, to je 100% najbolje odbrana lige, gde imaju najmanje primljenih golova i najviše clean sheet utakmici poena, ali raspored takav da imaju Tottenham u gostima i United u gostima, što god mislili United, ipak to nije nimalo laka utakmica, i dalje se bore aktivno za titulu. Sa druge strane, ako već ljudi prave wild card ili neke druge šeme kombinatorike za kraj sezone, kako ti da prodaš neku Havertz, Odegarda, pa čak i Saku, ako znaš da će Arsenal do kraja da igra maksimalno nekih 2-3-4-0 protiv bilo kojeg protivnika, tebi vrlo lako možeš da ubaci sve te futbolere u poene. Saka ili, bože, pardon, Odegaard ili Havertz? Ili? Ja na primjer, favorizujem Odegaarda, jer je neko ko je zaista tu srce kreacije tima. I videli smo i novo, i videli smo protiv Chelsea kakve je sve dodavanja i pasa, dodavanje svojim igračima zapravo imao i na koji to način je sve to radio. Njega možda malo više favorizujem, odnosno Havertza, verovatno neki možda liče simpatije, ali gledajući broj poena, moramo da istaknemo i poziciju, da je Havertz u posljednjih 10 kola futbaler koji je donio najviše poena na fantaziju. Evo, upravo zbog toga. I ako ćemo nekoga morati da izdvajamo u narednom periodu, a očekujemo da Arsenal ostane
u trci do kraja i da će stvarno pobediti naredne četiri utakmice, onda nekako bez Havertza je nelogično igrati, ali već vidim koliko ćemo imati sad problema za van card izabrati igrač. Da. Dobro, poslednja utakmica je Nottingham Forest Manchester City. Sad tu opet kažem, znači ne znamo šta će se desiti protiv Brightona. S druge strane, Haaland je onako pod znakom pitanja. M protiv Brightona, M vrlo verovatno i protiv Nottingham Foresta. Ne bih rekao da je to neki problem sad za City, pošto i njegov doprinos u tim prethodnim utakmicama pre povrede stvarno je bio minimalan. Tu nekako mi deluje da je glavno pitanje kako izabrati pravilno igrače City-a do kraja, jer očekujemo da su, ajde, favoriti do sada, matematički, jel? Pa i kad pogledaš na papiru i kad vidiš protiv kojih ekipa igraju, očekuješ da će biti pobede većinski. Kako izabrati, kako ubosti igrače koji će doneti poen u tim utakmicama? To je najveći problem. A da se ne desi da ostanu na klupi, jel to Alvarez, jel to Foden, jel to Kevin, jel to će Doku možda da mu startuje, Grealish koji zapravo igra jako kvalitetno, samo iz ugla fantazije nam nikad nije bio toliko interesantan jer uradi sve i onda neko drugi asistira i da go. Kako? Kako izabrati? Pa, ajde da krenemo od početka, da je Foden verovato tu najsigurnija opcija, mada on imao neke, da kažemo, probleme, nije igrao protiv Chelsea u FA Cupu, ali rečeno da će biti spreman da on bude neka, da kažemo, primarna opcija gledajući celu sezonu. Meni ovde zaista miriš da Alvarez ponovo može da se vrati na mala vrata, da krene kao neki diferencijal i da se do kraja sezone ponovo pojavi u poenima. Naravno, sad na ovoj utakmici protiv Nottingham Forester sam ubeđen da će da bude starter verovatno i napadač. Sa druge strane, dakle, ako imamo Foden i Alvarez, ako smo već spomenuli, Haaland kad se oporavi i ako bude spreman za duplo kolo, jako je teško preskočiti ga i nemati ga u timu. To je sad opet ona varijanta da se nadamo da možda ima neko slabije kolo, da ne doprinese do kraja sezone i da se ostane sa Fodenom i Alvarezom i zdrav Kevin De Bruyne. U ovoj situaciji kada nema Haalanda, mislim da neko može dodatno da povuče zajedno sa Fodenom, pa bi fokus bio na ta 3 do 4 igrača, dakle Alvarez, De Bruyne, Foden, Haaland kada bude zdrav. Ne bih se, bar iz ugla fantazije, previše oslanjao na Dokua, Griliša ili neke druge akvizicije. Ono što isto može bude pitanje o da li neki defanzivac, moramo da spomenemo Joška Gvardiola, koji je zaista onako poprilično efikasan u posljednje vreme i stalno je blizu protivničkog gola, dakle taj neki ofanzivni bek koji vrlo lako može da bude u poenima. I ne mogu da kažem da neki Gvardiol u kombinaciji sa Fodenom, De Bruyneom ili Fodenom, Alvarezom ne može bude pogrešan izbor. I tu bi manje više zatvorio vrata svim drugim defanzivcima City-a, jer zaista ove sezone City jako često, to je jako retko uspevao da sačuva svoju mrežu. Da, i uvijek imaju rotaciju i deluje mi da će Gvardiol vrata imati i najviše minuta ovdje i da ako neko može da donese ofanzivne poena defanzivaca, da to može bude on. Pitanje smo imali, da li mislimo će City održati prvo mesto do kraja sezone? Ja mislim da hoće. Utakmice Nottingham Forest, Wolverhampton, Fulham, Tottenham, West Ham. Ako Arsenal dozvoli City-u da mogu da kiksnu jednu utakmicu, na primjer protiv Tottenhema, ti da imaš Nottingham Forest, Wolverhampton, Fulham i West Ham do kraja, znaš da ne igraš više Evropu, imaš utakmicu u finale kupa, ali ok, to je potpuno druga stvar. Kao šta ćeš više? To je, mislim, nešto što si od uvek želeo, da imaš takvu situaciju do kraja. I meni nekako isto tako deluje. Ja sećam se da smo bojica, ono, ti si rekao valjda za City drugi, ja sam rekao treći, i kako se to u 2,5 nedelje otprilike sve promenilo. Dobro, hoćemo mi da odradimo transfere, odnosno igramo van card, ili tako? Ne, dobro, okej. Okay. Okej, tako ćemo. Da, malo imamo problema sa internetom, pa ćemo ubaciti naknadno tim. Pa dobro, mi ćemo ubaciti naknadno, ali oni to, kada budu gledali epizodu, neće znati da je naknadno. Da, za njih će biti live, ali da, sad si spojilo. A dobro. Čekaj. Hoćemo da počnemo. Znači, igramo van card, ili tako? Da. Okej. Okay. Na golu Leno Areola. Ma sve, očistite o tim, pa ćemo. A, hoćeš tako, dobro. Rekao, možda hoćeš da prođeš kroz neki igrače koje bi ostavili. Lakše mi da prođemo igrače koje moramo da imamo, po mojom mišljenju, i naravno tvom. Okej, naravno. Pa evo, to ću vam odmah ovako da...
da ostavim Watkinsa i Palmera. Može? Da. Igrače koji bih ja obavezno stavio su Gordon i Isak, zbog rasporeda. Dobro, tu se slažem sa to. Možda ćemo nešto tu sad menjati. Evo, da, Gordon. Ja, kako volim kad mi iskoči ovako, ne moram da ga... Gordon... Isaka ne može. Dino. Gordon i Isak. Tako je. Ajmo dalje. U ovoj situaciji... Da vidimo naravno koliko imamo novca, Sona bih isto ubacio ili čak Johnsona ko će da... Ja bih prije Johnsona. Da, ajde da idemo sa Johnsonom da i uštedimo što se tiče novca i da probamo malo, neko, malo nešto sa nekim diferencijalima. On mi sigurno neće izaći. Evo ga. Super. Ajmo dalje. Sljedeći... Hoćemo Ben White-a? Stavi Ben White-a. Dobro. Hoćemo Pora? Može. On mi deluje kao iako je žućkast, ali dobro. Neko iz Crystal Palace? Ne bih njih na wild cardu, stvarno se ne bih fokusirao na njih, već bih jurio eventualno još nekog fudbalera pre svega ili Tottenhema ili Newcastle-a. Naravno, za početak, ajde da se fokusiramo na City, da vidimo da li De Bruyne ili Foden u naš tim. Pre Foden, zato što mogu da zamislim De Bruyne kako važi. Startuje samo. Foden. Da bi trebalo, da. Ali... Foden, onda posljednje mesto bi mi zauzeo verovato Garnacho, jer imaju sjajan raspored, imaju duplo kolo. Ništa, ajde da popunimo to tako, pa ćemo da možda rotiramo. Ali ovom logikom, koliko ja vidim, ti nemaš sada nikoga iz Liverpoola. Ni iz Arsenala, pa to je nešto što... Imamo White. Da. Imamo White. A naša je fora, Nikoli. Mi imamo bench boost. To nismo aktivirali. Gledam da aktiviramo bench boost 37. kolu. Aha. Sa timovima koji imaju... Možemo da ostavimo Bena White-a pa da ga prodamo pred 37. kolo za nekog futbolera koji će imati dve utakmice. Dobro. A reci mi Havertza. Error. Pa gledam... Umesto koga? Palmer ima dve utakmice, Johnson ima dve utakmice, Gordon ima sjajnu utakmicu ispred sebe, Garnacho ima dobru utakmicu ispred sebe. Pa ajde, hoću iskreno ti kažem, umesto Garnacho kad bi imali novca. Ja bih ostavio ovako. Da, ajde, već... ajde popunimo, da vidimo kako ćemo imati novca. Sad stavi Haalanda, pa ćemo lako da promenimo, pred Nottingham ako saznamo da neće moći da nastupi da igra. Lako ga zamenim u Alvareza ili eventualno u neku drugu opciju. Možda čak dobro. Jackson. Neću ti dozvoliti to. Ajmo ovako, ćemo odbrambene. Koliko imam još? 27 miliona. Imamo dovoljno. Odbrambene, ja bih ubacio Shera. Neku iz Newcastle. Ovako, Share. I možda zbog duplo kola i sada je 37. malo gusta. Jer imaju dva duplo kola. Sve im da će da mi izađe, vratno neće on. Neće. Ček. Dobro. Pazi, imamo još 17 miliona. I ko još? Doughty? O, si zapeo sa Doughty-em. Ja, znači, ne, da. Stvarno, šta će ti Doughty? A posle mora da ga prodaješ svakako da bi imao futbolere u 37. da probamo da odradimo bench boost sa svim futbolerima sa dve utakmice. Golmanska pitanja su sledeće, dakle, da će biti Petrović, Onana, Vicario, možeš čak da probaš i Guardiola kao trećeg igrača u odbrani. Kako, ne volim moje vaga kardove, igram sad za odmah. Pazi ovo, dakle, mi ostanemo sad sa Whiteom i Watkinsom. U 37. kolu, pre 37. kolu prodamo ih za dva futbolera koji imaju dve utakmice. Svi ovi ostali imaju dupla kola. Naročito futboleri Chelsea i kako se zove ovo, Tottenhima. Ajmo golmane, šta si rekao? Pa golmanski opcije isto futboleri sa po dva meča, to jest, dakle ili Petrović, ili Vicario, možda čak Onana. Onana se nalazi na vrhu kada su u pitanju doneti poeni na fantaziju, četvrti ove sezone. Ako uzmemo Guardiola, ne možemo da uzmemo Ederson, ali svakako ne bih uzio Edersona jer on nema odbrane. Ne. Dakle, Onana, Vicario, Onana ili Petrović.
Svakako će ili Petrović ili... Čekaj, ajde da popunimo tako, ako imamo Nanu sa jedne strane, ne možemo dvojicu Goma, znači ništa nam ne znači... Pa znači je nam za duplo 37. Pa ajde na osnovu toga da gledamo. Znači... Pazi, imamo još 12,4, sasvim dovoljno novca. A koga biti, mislim? Pa evo razmišljam, ja, mislim, prvo ja bih izbacio Garnača za Havreca, to je nekako ono što bi ja uradio, to bi značilo od... Znači, Garnačo dočekuje Barley, Havertz gostuje Tottenhamu. Pa znam, ali radimo one card. Ali znam, ali ako radimo... Vidi, pogledaj, mi imamo Isaka, Watkinsa i ajde Haalanda koga si stavio. Znači, možemo odigramo i bez... pet igrača na sredini. Jel ti wild card fokusiraš, praviš fokus za 37. kolo kada treba da aktiramo bench boost? Ostane mi bench boost, kad misliš da ga aktiviramo? U 38. Možemo da uradimo to, ali onda imaš 1, 2, 3 futbolera sa jednom utakmicom, onda obavezno posljednji defanzivac i golman moraju da imaju dve utakmice u 37. pa da umi sa minus 4 u naredna dva kola prodamo ovu trojicu da bi su imali... Mislim, mi ne moramo da imamo što se mene tiče. To kažem ovako, čisto da izvučemo posljednji bench boost, posljednji čip ove sezone sa 15 igrača koji imaju po dve utakmice. Dobro, ajmo ovako. Rekao si Onana i pored Onane da stavimo, na primjer, ko to može da nam bude? Petrović, Vikario. Ne možemo Dubravku jer imamo već tri futbolera. Ajde, ako stavimo Vikarija, primjer radi. Ostaje nam još 7,1 milion za... defanzivca. Šer, Gusto, Poro, White. Dobro, iz Chelsea je definitivno više niko. Iz Newcastle ja tu ne bi stavljao a još. A može neko. Guardiola? Ili Walker, ili... Pa ako, ako bih birao neku defanzivcu, izabrao bih Guardiola. Šta je fora kod Guardiola? On jeste stvarno u poslednje vreme... aktivan u napadu, ali to su situacije koje mislim da će biti limitirane u narednom periodu. Nekako ne vidim ga do kraja sezone kao nekoga ko će toliko napadački da doprinese. Jer na Guardiola bi nekako više gledam kao da računamo na clean sheet poene. Ne kažem da se neće desiti, ali statistički za ovu sezonu jako teško. Ali dobro, u ovoj situaciji to je 2,2 miliona, je li tako? Da. Nam ostaje. Naravno, ovde je jako bitna stvar u slučaju da saznamo da nema Gusta, da nema Palmera ili da je neki problem sa Haalandom, lako ćemo da ih zamenimo sa nekim drugim futbolerima. Dobro, i da čujem sad do kraja. Tebi je kakva logika? Znači, idemo ovako, primjer radi, i onda nakon toga ide 36. I onda već 37. duplo kolo. Dobro. Koliko igrača nam ne igra duplo kolo? Ovaj tim koji sad imamo ne igraju ti Watkins i White ti ne igraju duplo kolo. Dva. Da li za narednu kolo moramo nešto da menjamo? To je sad dobro. Ne, jer mislim da dobar raspored ima i United, i Newcastle, i City. Či u suštini... Tottenham ima gostovanje Liverpoolu. Dobro. Ok, mi bi mogli čak i da sačuvamo taj transfer. I da uopšte ne idemo u minus, da. U stvari. I da sa dva transfera samo u 37. Vajta i Votkinca... Koga da menjamo, na primjer, sad, ovdje imamo dvojicu, ovdje imamo trojicu. To pri duplo kolo lako možemo i White i Watkinsa da vidimo da zamenimo, tu će nam ostati dakle, neko ili iz Uniteda da bude treći futbaler, neko iz Chelsea, da ti kažem da će Jackson na kraju krajeva to duplo 37. To duplo 37. će da dočeka na poziciji trećeg napadača i Ben Gusta. Ostaje Watkins umjesto Jackson. Znači... ako bude zdrav, Joao Pedro. Brighton, mi zaboravljamo, Brighton ima dve utakmice, možemo da vidimo ako budu i ole kvaliteti da White i Watkins, Van Hekea i kako se zove Joa Pedra, na primjer. Dobro, koji su nam ili pikovi... Ili možda Hojlunda, ako bude... A koji su nam pikovi za zamenu? Haalanda? Alvarez. Prosto. Aha, znači ti bi išao čisto, aha, u City-u. Dobro. A Palmer Gusto? Ako Gusta nema... tu bih morao da razmislim, možda da se... Realno, pre će Gusto izostati nego Palmer. Mislim da Palmer... Palmer je bio bolestan, mislim. Da, mislim da će igrati, ali ajde, u toj situaciji Gusto eventualno...
Ajde, imamo novca, ali tako? A da. Znači ćemo se. Ok. A možda, možda Diogo Dalot. Diogo Dalot. Diogo. Da ja ovo potvrđujem? Može, potvrdi, pa samo da najavimo ljudima koji nas prate da ako bude nekih promjena, svakako ćemo objaviti pred deadline, ovdje sad dosta zavisi od povreda. Mm-hmm. Dobro. Kad ti iskoče ova tabela, uvijek ti nije sve jedno, vrati. Može? Može. Evo ga. Odigra smo. To je to. Ništa, ostaje ovaj snimak samo da, da pošaljemo. Ti ćeš da ubaciš samo to, ali tako sve, da. Dobro, to je to. Tako? Tako je. Ništa. Hoćeš da odjavljaš? Hoćeš samo da... Pa bi samo izašlo još jedno... Čekaj, treba da izaberemo ekipu. Da. Još jedno pitanje, da. Vidio sam ovako nekoliko, da kažemo, taktika za kraj sezone, ako neko ima free hit, triple captain ili, ili wild card, konkretno jedan Dušan nas je pitao, mislim da ima free hit i bench boost. Sad ću pogledati. Uđe na pitanje, Nikola, samo. Ona opšta? Da. Dobro. Samo da vidimo. Ostaje mi triple captain i free hit, za koju taktiku biste se opredelili. To je jako zanimljivo sad kad imaš i triple captain i free hit, ta opcija onako je baš naterala na razmišljanje, gde bih verovatno triple captain iskoristio ili sada, ili možda u nekom poslednjem kolu na nekog futbolera iz tima kojem su i tekako potrebni bodovi. Free hit bih iskoristio ili u 37. kolu, kada je duplo kolo da može da se lako sastavi tim od 11 futbolera koji imaju dve utakmice, da će biti najlakše da se izabere, jer ćeš znati pred samo kolo da li se neko povredio, kako je stanje na tabeli. Druga varijanta može bude i triple captain tada, da se iskoristi u 37. kolu, a free hit u 38. kolu, kada budemo znali ko se bori za šta, ko se... ko nema za šta da igra, da možemo da ubacimo možda neki igrače koji bi mogli dobiju šancu da se na neki onako diferencijalni način dođe do dodatnih poena. Eto, to su dve neke varijante za Dušana koje nas je pitao za free hit. Ajde da promenimo ekipu. Kako ti ovo deluje? Znači, na golu ili Vikari ili Onana. Stavio sam prvo Vikari da. Kao igra dve utakmice. Iako Onana igra protiv Barnlija. Uh-huh. U odbrani Pedro Poro Gusto, sredina Johnson, Garnacho, Foden, Palmer, Gordon i u napadu Watkins Isak. Haaland ostaje kao prva zamena na klupi, White kao druga, Guardiola kao treća. Hoće ovo da bude kriki posle okačeno isto? Naš tim? Ne, nisam snimao. Hoćeš da snimiš samo naš tim? Može i screenshot samo. Screenshot, da. Će ovo okej? Da. I koga ćemo za kapitena? To je jako dobro pitanje. Pa Palmer. I zašto Gordon? Protiv Sheffielda. Palmer ili ako hoćeš hrabrije Johnsona? Alo da. Pa da. Mislim da smo dovoljno hrabro igrali sa Johnsonom, pa mi nekako sasvim ok da ipak Palmer bude taj sa kapitenskom. A ovde sad dobro pitanje. Mislim, Palmer će vjerojatno igrati makar jednom do ove dve, pa će biti kapitena, ali zameni kapitena... Stavi Johnsona. Ok. Dobro, hoćemo da može i na telefonu da se slika, ne moramo ovako. Dobro, to je to. Eto. Ništa. Vidimo se sledeće nedelje, malo će biti raspored zeznut, želimo vam lepe praznike, igrite fantasy, sva sreća pa je na telefonu, ne morate od kuće. Može i na laptop. Pa znam, ljudi su na putu, verujem da se odmaraju za 1. maj, ne znam koliko će razmišljati o kući i laptopu, ali dobro. Pišite nam u komentarima kako vam se čini ovaj wild card, da li bi nešto promenio, jer ima vremena za promene do prve utakmice u narednom kolu. Pratite Fantasy Mastere, rekao sam već, igrajte Fantasy i pošto ste pitali za goste, uskoro očekujte i njih u studiju. Veliki pozdrav od cijele ekipe i vidimo se naredne nedelje. Ćao! Ćao!